Pozdrav svima ljudi, sa ome Golub the Car. Evo vidite već, svi pričaju da snimam, nema veze. Ovdje znači F, znači zove se Performance. Izvinjavam se stvarno što nije bilo klipova, bit će jedan klip na Serpcraftu, sam igrao PvP. Da, to nije važno. Uvijek dobili smo Arrow. Znači, sad smo upravo na Warp Buildu, ono je tamo spawn, Warp Build. Mislim da ima nekog, nema. Zoom, dobro. Fritim. Šta će mi fritim? Ako vidite, obučeni smo, za ovo sam se PvP-ao, znači, šta sve nisam radio, vidite intro. Ako neko se ovdje žešće izmotavao. Imam najjaču sekiru, ovo sam pitao Zelju, znači Zelja 1, 2, 3, evo ga, vidite ga ovdje, ja mislim, da, Zelja 1, 2, 3, on je ovner, evo ga i dole. Pišu, vidi, Ender Chest, znači za ovo sam se PvP-ao. Znači, bili smo se, šta sve nismo radili, tamo ima uglja, ovako, neću da nas zakopam, zato što imam previše itema, izgleda, neko je ostavljao knopa raspad tentu, dobro, na sve strane ima neki, dođu vam, treba mi prasetina, baš mi pečena prasetina, ovdje bi bilo dobro mjesto za neko skriveno, za neko skrovište, dobro. Ali već imam F-Home, tako da danas ću, ja mislim da cepam drva da bi nalazio ovo. Ovdje su se svi igrali sa vatrom, sa lavom. To ću da zaobiđem. Sve, imamo malo itema, nikad ne nosim itema sa sobom. Neću ovdje. Evo ga, ovdje. Tako, to mi samo nisu. Kože mi neće trebati, imam i enchant table, znači F ću vam pokazati kasnije. Tako, meso, stavim tu. Mogu sam malo preduzmem iz game moda, ali ne bi bila fora, znači sad imamo bar šta da radimo. Da, ovo ima Silk Touch, da se to sviđa. Znači na serveru možete kupujete rankove, ja sam kupio VIP-a. On ima ono fora fly i to, meni neću sada koristim fly. Da, imam ga, ali nije fora. Znači ako želite ono da koristim fly, samo kažete. U sljedećoj epizodi ću da idem da kopam, ja mislim, da. Malo parkura. Server je dobar. Nema puno slotova, ali je dobar, meni se sviđa, znači, baš zato što mogu, samo neki koji žele da igraju samostalno PvP, nekad imate drop party, daju su ono super itemi, kao fora imate ovakav armor se daje i ponekad se daju ovakvi mačevi, a sekirice samo kad nas ima mnogo. Evo neći F, ajmo na taj F. Ovako, treba će mi nešto, da ovo ima Silk, a ima Silk Touch. Izgleda da je ono neka arena. Ajde pogledaj. Op, sviđamo ovako. Nećemo nešto podrmeta. Znači, održavaju se PvP eventovi, PvP turniri. Ima plugin, imate, ja mislim, kitove, ne znam, nisam upoznat, ali ja mislim da ima kit dnevni ili tako nešto.
sad ću da proverim, kit tools i imam kit VIP. Evo vidite, dobijate fire aspect, ništa posebno, jabuke, dobro imamo to, strijele, bow, ovako, idem home, sad ću vam pokazati, evo ga, ovo mi je izgradio admin servera Zelja, znači zato što sam kupio rank i zato što mi je dobar prijatelj, imam ga na Skype-u, znači, ovako, stavit ćemo, sad, 9. sam, zašto sam 9? Ovako ćemo, pa šta bude ne bude, evo ga, idemo ovako, ovo je bilo na drop partiju, znači da ne bude poslije cheater. Ja, ne može se dropovati itemi. Domaj. Ništa. Idemo onda, sad ćemo da kopamo. Ako ne može, nam trebaju nam sve. To ćemo odmah staviti. Ne vrati se. Da mi na konj, evo ga. Ko? Nemam experience! Čemu beše smanjiti? To beše za bol, nemam pojma. Nazad. Šta je ovo? Efficiency and breaking, može. Da, idemo po cobblestone koji ćemo posle pečemo za stone. Mislim da ovdje imam. Da, imam. Da su mi sve onih silnih furnace. Imamo samo, ne znam. Idemo back. Ovdje se ništa ne vidi options, video settings. Right. Back to the game. Znači, samo treba da kopamo. Ovdje se baš ništa ne vidi. Jaj. Ne bi ovdje. Ići ćemo ovako na unaokolo. Pa na šta naletimo, naletimo. Koliko toliko mi treba samo ovaj cobblestone. Drvo neću više cepati, ne treba. Treba nam 3 staka, mislim, stone. Ništa više, javno. Ovom brzinom ćemo ovako. Naletimo na nešto. Zemlja. Ovako ćemo nastavimo. Baš se ništa ne vidi. Jeli bi mi? Neko zezao. Ako već smo skupili 2 staka. Imamo i taj treći, ajde. Znači, pickaxe je mnogo dobro, šteta što nemamo onaj fortune. To je nešto skoro najbolje na pickaxe-u. Ovako, najbolje vam je po meni efficiency 4, breaking, može, ajde, 5 ili, ne, dobro, 3. Evo, već smo skupili, idemo home, neki lag, dobro. Sada idemo ovako.
stavimo da se peče, da se peče, da se peče, da se peče. Tako, i to će pa sad bude stone, koji ću ja, ovo obavezno, znači info. Ako želite u moj F, sad dođite ovo. Admini F su tupi, ja mislim da više ne igra, to ćemo promeniti. Znači, ko dođe sledeći, on će biti, za ovo mi treba samo časkon fly. Ko nas izda i uzme item, znači može da nas izda, ono pobegne, ali ako nas izgrifa i ako nam uzme sve iteme, dobit će ban od zelja, znači, pazite se. Ko nas grifa dobija 10 ban 15 sati, dobro. Ako uzme iteme dobija ban, zauvijek. A na početku se dobijaju diamond item i enchant, to, da dokažem, da ne lažem, znači da ne lažem, dijamante imamo koliko želite, gde je, ovamo, PvP itemi, otvorim se, evo ga, znači to imate, može ko hoće mi traži, dobija se, ko bude najbolji, dobija se ova sakirica, znači može da se koristi u bitci, što se mene tiče skid armora, koliko nam duša poželi, da mogu da koristim ovo. Pa dobro ide. Ovako, ovdje ćemo napraviti ovo će se srušiti, nego imam jedan problem. Da, dobijate hranu, znači samo meni recite šta vam treba. Ja ću vam reći sve ono, šta treba da uradite. Imamo farmu ovamo koja ne deluje, ja mislim više, znači dobijali smo jedno vreme ovako. Sad ću onda zase, a ne, kako beš ide upad? Ne, nemam pojma. Noob sam za craft, craftovanje. Dobro, važno da imamo mi hranu, koju ja nabavljam, naravno. Vidim samo kako stojim sa parom. Evo, 19.960, znači samo tražite. Da idemo ovako. Evo ovako. Ovo je kraj parkura, znači. Ovo sam ja prešao i Zelja mi je dopustio ovdje da set and home. Stisnete ovdje i repair all. Znači, pogledajte, jedan je repair all. Jedan možete da dobijete, ja mislim na početku se dobije 300 nešto, tako da parkour je malo teži, ali šta da vam kažem. Idemo F, home. Trebam nekom pomoć. Da, ja sam tu, znači kad dođete na server tražite Goluba 02, ako nije na serveru šta da vam radim, tražite nekog ko ima placica je evo, skeptovali smo ga, trebalo biti da se pojavi odmah, ali mi ga ne vidimo. Evo ga. Nećemo ga udarati. Ovako da vidimo kako nam stoji sa ovim. Izgleda mi zvoni mobilni, samo čas.
Ja stvarno se izvinjam. Znači, stvarno šta mi? Stavio je Eli sa nama, joj. Pa što? Ja mrzim kad mi neko stavi Eli. Još ovako. Da! Ovo obožavam. Ovako, sad ćemo od ovoga da napravimo. Da, sad mi samo ti uzimaj item. Ti killam sad ovo. Taj mrzim kad mi stave Eli. Dobro, ovako. Idemo ovamo. Ja, mora se ova sve. A nema se. Ovdje ću napraviti jednu veliku sobu koju ćemo, znači ono sastanci na tu foru. Ne sam ovdje slušao. Da, ovo je bila bašta i ovo je trebalo da bude ono kao fora radite za nas. Ali i ne smiješ da izađeš dok ne odradiš sav posao. Imam pokupio na vezu. Imam ideju, imam ja lopatu ovamo. Da, šta je? Šta da mu dam? Tražimo ovu lopatu koju smo vidjeli malo, koju sam video malo. Evo je, efficiency 2. Može. Šta je stavio? Evo. Sasvim dovoljno ovo sve da iskopamo. Da li može? Ne može. Igrat ćemo na drugim serverima isto ovako. Ja igram već na 500 servera. Na ovom možete me nađeti kao Golub 02, na ostalim kao Golub Decar. Zato što igram sa dva nika, nekako mi je zabavnije. Jaj, ko budala je ovo radila? Pogledaj. Ovo neće ovako stajati. Ovo će biti jačije. Nastavimo ovako. Kako idemo sa stonom? Dobro je. Već mogu sada. Ali nema uglja. Ako idemo. Sve što nam je potrebno. Krećemo odavde. Tako idemo redom. Joj, da sam upao. A imam fly. Znači, polako će. Ula sam se izlazio. Ne, istočno. Ovako. Opet. Ovo zagradim ovdje. I ovako sad rušimo. Znači, dobro, ovo ćemo nastaviti u nekim drugim epizodama.
što mene mrzi, jer ja ovo radim po pola sata. Nemam pojma da gradim nešto, znači počeli smo ovo. Vidimo se u nekoj od sljedećih epizoda, znači posjetite Fantastic Craft IP u opisu videa i to je to.